sa idejom da pomognu mladima koji žele da učestvuju u sportskim aktivnostima. Slovačka ambasada iz Beograda pomogla je futbolskom klubu Hedučice sa 5000 evra. Sredstva su uložene u obnovu slačonice kod futbolskog terena u Hedučice. Slovačka republika se trudi da nekako pomogne svojim pripadnicima u inostranstvu. Jednim iz cilnih država je i Republika Srbija. Tako i mi ovde pratimo neke potrebe naših građanina i imamo različe forme pomoči. Jednou od pomoci je Sloveka, aj to sú mikrogrande, ktoré môžu pomôcť v sredinách, ako konkurišujú konkurišu, nejakým plánom maximálne maximálnou 5 eur. I ovde, v ovom slučaju, byl predložen plán i ambasáda Slovačka je predložila je na, da se prihvati i Slovačka republika je prihvatila i uh, mohla da se počne sa ovým ovom rekonstrukcijom. Turnir po nadzivom Kirvaju održava sa već četvrtu godinu. ali je turnir ove godine po prvi put dobio međunarodni karakter. Učestvovali su futbalski klub iz Hedučice, Crvena zvezda iz Beograda, kao i klub Sveti Nikola iz Dete. Mi ov, ovaj turnir pod imenom Kirvaj organizujemo već četvrtu godinu. Znači turnir Dečaka i Devojčica, s tim što smo ove godine pokušali da organizujemo uh, turnir Devojčica da ima međunarodni karakter, s obzirom da smo pozvali uh, ovaj ženski futbalski klub iz Rumunije, a imali smo i jedan poziv za Slovačku, međutim u zadnjem trenutku taj klub nam je otkazao. Predsednik opštine Planište, Milan Selaković, pohvalio je ovu investiciju. Ovo sigurno znači mnogo ovoj deci što se danas ovde okupila, što su igrali. Mi postajemo u Plandištu kao neko ko ima nešto vrlo, kako da kažem, talentovanu omladinu. Ovde smo danas pokazali da imamo i talentovanu žensku decu koja vole futbal. Učenici su pohvalili organizaciju turnira. Sigurno smo došli da naučimo nešto. Mi treniramo tri nedele, malo vremena i mi smo zadovoljni da smo naučili nešto odavde. Futbol je velika misija, mi misi ona igra i stvarno mi se dopalo kako igramo duple pasove i tako sve, kako se osjećamo posle pobede, a kad izgubimo naravno mora da se poboljšamo za sledeću utakmicu. To je vrlo važno za ceo tim i ne smo da se svađamo, uvek moramo da budemo raspoloženi. Nakon turnira usledila je dodela nagrada. Najbolje su se pokazale kada je Tkinji klub na Crvena zvezda osvojao prvo mesto.